Na pravom si mestu. Bravo! Luna Đugani i Marko Miljković su tokom prethodne večeri ušli u žestok verbalni sukob jer mu je rekla da ućuti, što je njega izvelo iz takta. Danas je pokušavala da mu priđe kako bi se dogovorili oko kupovine, pa je ponovo došlo do sukoba. Luna je odlučila da kaže Marku da skloni svoje stvari i isjedi se iz njenog kreveta, a onda je nastao pravi haos. Hoćeš da budeš gad? Skloni stvari, skloni se iz mog kreveta. Jesi raskinuo sa mnom? Pitala je Luna nervozno Marka. Jesi li mi rekla da odjebem? Sad ja tebi kažem odjebi. Jebala si mi mater pre toga. Ja moram da ti vratim. Zato što si skot, uzvratio je drsko Miljković. Što si sa mnom onda? Raskini, rekla je Luna u suzama. Još jednom mi ovo budeš uradila, šutnuću te kao najveću kuju. Neće me boleti uvo da li si povređena, vikao je Marko na nju. Marko je otišao od Lune, a ona je ostala sama grcajući u suzama. Luna se zainatila da prekine svaki kontakt sa njim, pa mu je nakon svađe pobacala sve stvari i pocepala njihove zajedničke fotografije. Dok je Luna histerisala i plakala, zadrugari su je smirivali.